Zdravo svima. Ima se mali ekces. Ne znam da se vidi ovdje, čekaj. Sjeba sam nosač za kacigu, moram da imam drugi. No, nisam zato tu. Čekaj, stavim kacigu unutra, mi ne smeta. Šta smo uradili? Ću da vam pokažem. Čekaj. Tako. Sedili smo... Dobro, ovo je točići lijepi. Bacili smo štitnike za ručke. Čekaj, moramo da stegnem malo. Tako. Ovej, lepo su legli. Vratio sam stare retrovizore. E sad, znate da sam ja malo onako čudan što se tiče toga. Kroz ove ručke nije mogao da prođe šaf, pa sam uspio da probijem ovde. Druga stvar je što ja to želim da izgleda sve kako treba. I ovde inače ide ovaj deo unutra. Pa ću ja njega sad ofarbam u nanđarasto i da bude baš lepo, seksi unutra i da nađem neki adekvatan šraf. Ovo sam inače već farbao, jer je bilo plavi neke boje, super sam ga farbao, a ovde nije moglo da prođe kako treba, pa sam dao mom drugaru Bobiju na strug da mi probije sve to i onda ćemo sada lepo da ofarbamo ova dva delića. To sam teo da podelim sa vama, pa ćete vidjeti kako će to izgledati. Inače, šta me čeka, da napokon stigne cev dole za katalizator, da sredimo ovaj radijator da izgleda normalno, da izgleda lepo i to je sve. I verovatno neki windshield, to jest malo da se zaštitimo od vetra. To je to. To sam teo da vam kao update. Moram prvo namestiti nosač za kameru da i mogu da snimam vlogove. Ali ovo je leglo baš lepo, baš lepo. Idem da stegnem ovo i da ofarbam ovo. Čekaj, sad samo da smislimo na čemu ćemo da farbamo. Na čemu, treba bi neki kartončić ili neku kutiju na kojem to možda stoji. Sad ne znam zašto vam snimam uopšte ovo, ali eto da imate sve informacije. Čekaj samo sekund. Mogu bi ovo od leda da uzem, Stefan mi je dao K4 led da promenim unutra, mada mi je sad još uvek čitao sve ovo, tako da nema potrebe da mijenjam. Uzet ćemo neku staru ovu kutiju od leda. Možemo na ovu, koja je prazna, pa ćemo da to nam da farbamo. Išmirila sam lepo sve ovo. Stavit ćemo ga. To ne možemo baš tu. Moram da ofarbam i da može tu da stoji. Da ne moram da pomeram to da ne padne u kojem slučaju. Zato gledam sad kako bi to mogu da uradim. Čekaj. Dobro, mogu na ovoj kutiji šta. Ne fali ništa. Dobro. Gde je drugi? Ovdje sam vidio čuvene farbe prethodne. Šustio bi tamo. Dobro. Mislim da kući imam ovo džubre od nosača za GoPro. Ako nemam, moram da nabavim svakako. Moram vidio sam kod Mike, kad smo bili na ruču, ko on je uzeo onaj čin, ali nisam našao nigde da ga uzem, koji ide na bradu i taj baš do jaja. Tako da bi mogao njega negde da nabavim uskoro. Skapirao sam da svetlo bi poslije. Tu je sprej. Čekaj. Tu je spreja. U baš KTM boju. Malo bužio te kao ja. Znači je pakao uđuće. I bukvalno mi se ne izlazi ono iz kuće, ali kao ajde da završim ovo dok ne odem na odmor. Idemo za Brač. Ako ima neko iz Hrvatske, znam da je tamo Jure, brat moj Kolix. Imam tamo još neke drugare, pa će vjerojatno doći da se vidimo. Prvi sloj mora da bude nježan. Čekaj vam sekund da pokažem. To je to. Još malo sa ove strane. Eto ga. I ostavit ćemo da se suši. Kasnije ćemo prođemo još jedan put. Sutra vjerojatno još jedan put da se to lepo sve uhvati. I da stoji. I onda da montiramo. Taj deo izgleda baš super. Jer dolazi ovde. Unutra. I onda moram da nađem samo šaf koji će biti sa manjom glavom da lepo upadne u ono. I to je to, mada mislim i sad izgleda do jaja, ali će izgledati mnogo bolje kad se stavi ovdje još jedan narandžasti detalj. Eto, dao sam neki update. Dobio sam i predlog, vidio sam, čekaj, to je na podanje s vama dok već snijem.
dobio sam i predlog za da uporedim nešto, zabola kamera. Dobio sam ovaj predlog da zaboravim ko je napisao to, mislim da je Luka. Izvinjam se ako grešim. Sad sam skapirao da možda se ne čuje, lepo sam zapušio ove kanale ovde za mikrofon, nadam se čuje. Dobio sam predlog od Luke, mislim da je Luka, to poredim iz E750i, tako da ću morati da cijem Nikolu da jedan dan svrati, pa da stavimo jedan motor pored drugoga i da malo onako popričam šta je dobro kod jednog, šta je dobro kod drugog, barem iz mojeg ličnog iskustva, ne znači da će vama biti tako isto, i da ih uporedim lepo. I opet sam se seo da se ne vidi svetlo, to jeste vamo bagova. Znam da kadriram, brate, baš dobro. Ok, to je to, eto vam jedan mali update. Vidjet ću da imam u glavi, možda za vikend, ali to možda subota, ako ne bude neko nevreme, neko ludilo. Ili stvari, nedelju ne mogu. Subotu i nedelju je aktivna e-sport Adria, tako da na osnovu toga moram da im vreme da iskalkulišem, ali ono što zaista želim je da se provozam kroz košutnjak i da pravim malo krugove tamo i da snimim. Možda bi to snimio samo rav, ono, bukvalno bez ičega, samo da se čuje zvuk motora i ja da peglam kroz šumicu, to bi bilo da je. Eto, to sam teo da podelim sa vama, pa budite mi dobri, zdravi, svako dobro, ekipo. Dajte neke predloge, ideje šta bi mogu da snijem. Da, sam zaboravio, kad sam se vraćao s posla, lik se slupao sa kolima, brate, sa motorom, razlupao arkadu, pa smo ga dizali, spašavali i sve ostalo. Dobro je, razlupao sam arkadu i nos na ćošku tamo u Kumodraškoj. Naravno, nije nosio kacigu, nego imao onaj šlemčić, onaj najgori ikad u životu, tako da kupite kacigu ako vozite motor, nemoj ste debil. I bukvalno se razvalio ceo. No, dobro je, pokupila je hitna pomoć, sve okej, morat će vjerojatno da mu zašivaju arkadu i to je sve. Kuvam se. Ajde, zdravo. Svako dobro, ljudi.